Ne možeš ni se vraćati kad ti to želiš, razumeš? Ostani sad kraj njega ili onog drugog. Ni sama ne znaš koji je pored od njega. Želim da odeš. Da odeš i da se više nikada ne vraćaš. A ja ću čutati. Čutat ću i neću reći da si kurva. Znaš li zašto? Zato što si jebeno ulepšala jedan deo mog života. Razumiješ? Živeo sam, znaš. Mislim, živim ja i sada. Ali se osjećam mrtvim. A sve to zahvaljujući samo tebi. A najgoru stvar koju sam u životu uradio, to što sam te jebeno zavoleo, znaš. I to što i dalje čekam koju poruku, koji poziv i izvinjenje i nešto što će nas ponovo spojiti, kapiraš? Zašto rušiš naše sne? Zašto čovek posle svega sam ostaje? Kuda ideš, srećo moja? Zašto rušiš topli dom? Neću tugu, zar da opet sam budem sa njom? Hoću samo malo sreće, samo malo ljubavi. Imam li ja na to pravo? Hej živote, čuješ li? Hoću samo malo sreće. Izgovarat ćeš ti moje ime, ne brini. Svaki put kad ti Bog bude naplaćivao svaku moju prolivenu suzu i neprespavanu noć zbog tebe, vidjet ćeš. Kad si pošla s drugim, ja sam shvatio. Kad si rekla idi, ja sam shvatio. Zbog tebe sam srećo sebe mrzeo.